Zdravo. Ja sam.
piše profil jedne institucije. Evo ovako. Muzej naivne i marginalne umetnosti. Zanimljivo to. O, gledate nešto TV-u. Aha. Arhitektura, što kaže. Idemo. Aha. Sad, samo nešto. Ovako. I kakav, evo te. Ispogledajte sad. Krenemo. Ovako. Ovako. Ko da je džamija. A. Jes. Šta? Zmija. Imamo projektor, svaka čast. Boga mi vidi se dobro. I ja tebe volim. Snima. Ovdje. Zmija. Ovo ima kao jedno. Ilija Filipović strah. Kako da kaj? Kako da kaj? Topoki. Topoki, da. Čiste petica ovdje. To na kraju. Šteta. Su jedni drugi ušičani. Opa. Dobrodošli u Narodni muzej u Smederevskoj Palanci. Snima.
zanímavalo. Snímám. Rázných ono. Máme kalery, masové, rečka. Pokazal jsem keď. Wow. Ima galerija vrsta. Ima. Ma neću do tebe, ne. Samo galerija. Tiše. Sljedeći. Samo da to vidimo ovdje. Bez bojca ovdje.